Pravo na repliku, narodni poslanik Marko Đurišić. Izvolite. Hvala. Ja bih zamolio potpredsednicu Vlade, kad kaže ima u okruženju, da kaže gde tačno ima u okruženju, a gde nema to rešenje da ministarstvo, pa da prebrojimo gde ima, a gde nema i šta je da kažemo, neka praksa. Znači, nije praksa da ministarstvo zamenjuje inženjersku komoru u poslu izdavanja licenci i oduzimanja licenci. To nije praksa. Ali ovo što ste sada rekli, i pošto niste se ograničili samo na vaše ministarstvo, je opravdalo moju bojazan da će politika vlade, kako ste vi govorili, biti takva da zavede red. Pa ćete verovatno da zavedete red ako ne možete disciplinujete lekarsku komoru, advokatsku komoru i druga udruženja. Jel vi mislite da vi treba da kontrolišete sve? A kako je to kad kontrolišete sve? Evo, videli smo na primjeru ovog zakona, o ozakonjenju, i da se vratim na njega. Vi ste pokušavali ovde objašnjavajući da se opravdate govoreći moje ministarstvo je uradilo sve, ministarstvo je uradilo sve, ministarstvo je uradilo sve. Pa problem zašto mi ne možemo u ovoj državi da zaustavimo nelegalnu gradnju je zato što nema odgovora države, nego ima odgovora ministarstva ili ga nema. Ja se slažem s vama, ne može ministarstvo samo. Ali kažite mi to, u kojoj to lokalnoj samoupravi postoji problem i ko je tamo na vlasti? Evo, objasnite mi ovde u ovoj tabeli, gledao sam ovu tabelu popisa nelegalnih objekata i onda samo u Novom Pazaru postoji ovako crveno, skroz van tabele, piše 152 stambena plus 52 stambeno-poslovno objekte. Šta je ta crvena boja? Je li to boja nekog posebnog investitora kome treba da se legalizuju objekti. Taj voluntarizam vi propagirate kao vlada, kao stranka, na svim nivoima. Korupcijom se ne borite na svim nivoima i zato imamo divlju gradnju danas. Reč ima ministar dr. Zorana Mihajlović, izvolite. Pa to bi tako moglo možda da zvuči fino za nekoga ko nije upućen i u šta i prihvatam, dakle, to je način da vas čuju vaši birači, ali birači su tako jako dobro znaju da ste vi ostavili 2 miliona objekata, nelegalno izgrađenih objekata na teritoriji Srbije. Pa ne može da se reši ništa odjednom, ali se rešava. Dakle, nije vlada ni Vučićeva, ni Brnabićkina ostavila 2 miliona nelegalno izgrađenih objekata, nego ste to uradili vi i to je prosto činjenica. Ali moramo da rešimo. Ali svakako moramo da rešimo. Ja zaista ne odustajem i neću odustati od toga, jer mislim da nema lošije stvari za društvo, za državu, da ima nelegalno izgrađene objekte. To svakako znači manje prihoda u budžet, to svakako znači neodrživ razvoj. Dakle, i prosto to ne znači ono normalan način stanovanja kako zaista želimo svi da imamo u svakom gradu. Nešto sam samo zaboravila od prethodnog vašeg obraćanja, pošto sam tražila taj podatak, vezano je za Doing Business listu. Ja sam jako ponosna na to i svaki put kada se obraćate u parlamentu, svaki put govorite da to nije ništa. A reći ću vam još jedan put i ponovit ću. Dakle, Srbija je bila druga od pozadi u izdavanju građevinskih dozvola pre 4 godine. Dakle, to isto tako je neko ostavio pre nas. Čekale su se građevinske dozvole po 7, 8 i 9 godina. Srbija je danas na Doing Business listi 43. Kosovo, takozvana nezavisna država koju vi pominjete, pošto ste o njoj govorili takođe, dakle je 40. Po izdavanju građevinskih dozvola, dakle Srbija je 10. u svetu. Da, a ta država, takozvana, vam je 122. Pošto vas ste jako zainteresovani za to gde je Kosovo, evo da vam kažem gde je Kosovo. Prema tome, nemojte da umanjujete rad i ono što je važno, jer je to pitanje razvoja cele države, a ne razvoja neke političke partije. Što se tiče inženjerske komore, još jednom da naglasim, imate u Hrvatskoj, ona je članica Evropske unije. Eto, oni izdaju licence, Republika Srpska, Crna Gora, sad ćemo da vidimo i neke druge države, dakle, ništa to nije neobičajno. Ja razumem da vi pokušavate da zaštitite bivšeg ministra Šumarca. Ja shvatam vaše razmišljanje i zašto se javljate, ali je inženjerska komora postala država u državi i rekla bih u nekom trenutku su učinili sve čak da zaustave određene vrste projekata. A ja da vam kažem, mi vodimo važne projekte. U ovoj zemlji vrednost projekata je oko 16 milijardi evra. Toliko nije bilo ni blizu kada ste vi bili u vladi, odnosno svi vaši koalicioni partneri. I ne dolazi u obzir da bilo ko
kod infrastrukturnih projekata pravi probleme i da koči razvoj infrastrukture, jer razvoj infrastrukture znači sigurno bolje život, investicije i rast domaćeg bruto društvenog proizvoda. Prema tome, niste u pravu kada govorite neke stvari vezane za inženjersku komoru. Što se tiče ozakonjenja, niko se na kraju sam, niko se ne pravda, ali to mora da se reši. I svaki put, koliko god puta treba da promenimo zakon da bi doneo rešenja, to da nemamo nelegalno izgrađene objekte, da zaustavimo, da napravimo prevenciju, ja sam za to da dođem, da mi kažete šta god hoćete, ali da pokušamo da napravimo bolji zakon. Reč ima narodni poslanik Sonja Pavlović, izvolite. Hvala. Gospođo Mihajlović, ne može od ovog zakona da se napravi bolji zakon. Ja ću se baviti zakonom o planiranju i izgradnji i bavit ću se zakonom o ozakonjenju. Moram da naglasim da sam ja profesionalac, a vi zaista je tako samo gostujete u mojoj struci i to na najvišem nivou, pa će moje viđenje biti verovatno drugačije od onog koji vi uvek i uvek objašnjavate građanima Srbije. I kao što predsednik Srbije priča o svom snu, o lepom životu u Srbiji, tako i vi o ovom zakonu o planiranju i izgradnji pričate o njegovim maksimalno pozitivnim efektima. Pošto imam više od 3 decenije rada u ovoj oblasti, ja sasvim pouzdano mogu da tvrdim, jer se promenilo 7 zakona o planiranju i izgradnji, svaki je bio lošiji od prethodnog, nažalost, da je ovaj vaš ubedljivo najlošiji. Meni je žao zbog toga, jer velike probleme nam stvara u praksi i ja se ne radujem tome, što mogu to sada da kažem, mnogo bih više volela da je bolji. Međutim, jedino je njemu uspelo da razgradi građevinarstvo. To ni jednom drugom nije uspelo, da od inženjera i građevinskih radnika napravi administrativne radnike, da poveća birokratski aparat u službama vezanim za poslove građevinarstva. Ja moram da objasnim zbog svih ovde, pošto svi jednostavno veoma shvataju građevinarstvo, da to nije samo obična mešavina šljunka, cementa i vode, već predstavlja skup više egzaktnih nauka koje u savršenom skladu postižu velike uspehe u ovoj oblasti. To se u ovom zakonu ni ne naslućuje. Pisan je kao da mi zapravo, osim jednostavnih stambenih objekata i prefabrikovanih tržnih centara i megamarketa, zapravo nemamo nikakve druge objekte. Nešto malo o javnim objektima, a svi najzahtevniji objekti su svrstani pod kategoriju inženjerskih objekata, a to su pre svega ovi objekti koji se tiču kapitalnih, koji su zapravo kapitalne investicije i ti infrastrukturni projekti o kojima ste govorili maločas. Obzirom da i samo graditeljsko nasleđe predstavlja način života stanovnika neke zajednice, ja moram da kažem, da primećujem da kroz ovaj zakon koji je napisan i kroz uopšte gradnju u Srbiji, da znači da je budućnost građana Srbije samo da bivaju u svojim legalno ili nelegalno izgrađenim stanovima i neprestano kupuju po tržnim centrima i megamarketima, kako bi povlašćeni investitori predvođeni čelnicima države stekli što veći profit. Za početak moram da istaknem i ovo. Nema kvalitetnog zakona o planiranju i izgradnji dok se ne reši pitanje restitucije, dok se ne reši pitanje opšte supstitucije drugom zamenskom imovinom, dok se ne reši pitanje konverzije, dok se ne sredi katastar, dok se zemljišne knjige ne upare sa katastrom, dok se faktičko stanje i stanje u katastru ne upari. To nije slučaj. Nema tih prostornih i urbanističkih planova koji mogu da ispeglaju nedoslednost katastra, što nas uvodi u sivu zonu planiranja i izgradnje, što mislim da je bio i cilj predlagača ovog zakona. Bez analize efekata važećeg zakona mi ulazimo u njegovu izmenu. A istinski efekti u praksi su sledeći.
U Srbiji više nema istinske arhitekture, nema više građevinarstva, nema više doslednog planiranja, domaći stručnjaci su angažovani tek kao podizvođači nekih podobnih fantomskih firmi. U Srbiji fali 10.500 građevinskih radnika. Nelegalna gradnja buja, otima se javno zemljište, nezavršeni su koridori, ruše se potporni zidovi, 29 žrtava na gradilištima, saobraćeni kolaps u Beogradu zbog Beograda na vodi, nezavršene obilaznice i nerešenog železničkog čvora. Investitorski urbanizam, kako se to sad popularno kaže, inače jedna ozbiljna otimačina javnog zemljišta od javnog značaja, buja i prebacuje se zemljište od javnog značaja u ličnu korist. Međutim, ono što vi nikako nećete da kažete i što nisam čula do sad ni u jednom komentaru, zašto ovaj zakon, kakav god da je, znači svaki zakon koji se poštuje bolji od zakona koji se ne poštuje, zašto on ima bolje efekte na lokalu nego u Beogradu? Šta to čuvate u Beogradu, pa se gradski sekretarijat ponaša ko bastilja koja drži predmete po 6 meseci do godinu dana? Koje to zemljište javne namene i za koga hoćete da sačuvate? Na lokalu to ipak funkcioniše bolje. Bolje funkcioniše i po članu 133, gde dozvole daje ministarstvo. A zašto funkcioniše bolje? Zato što hoćete da dokažete na projektima koje nisu zaslužili da dobiju građevinske dozvole, a vi ih u ministarstvu dajete, hoćete da dokažete da opravdavate kapitalne investicije koje se finansiraju iz kredita. Niz projekata tog tipa bi mogla da navedem, jer se upravo bavim kapitalnim investicijama. I onda posle svih, kad zavrtimo celu priču i kad treba da se izvedu objekti, kad se dobiju te građevinske dozvole, vi onda angažujete domaće stručnjake da pokušaju da poprave ono što su uradili oni podjebni koji su na nameštenim tenderima dobili poslove. Jer, zna se, objekat kad se izvede, on mora da funkcioniše. Znači, mora da ga uradi neko ko to zna. Što se tiče ovih izmena, ja mislim da je cela ova izmena ovog zakona ima za cilj da olakša rad pojedinim povlašćenim investitorima i grupacijama, i to naročito u Beogradu. Po pitanju urbanizma, sem kozmetičkih dopuna ili brisanja sumnjivih iskaza, nema nekih promena. Novina je izrada urbanističkih projekata kroz koje se može definisati zemljište javne namene. Ponovit ću, zemljište javne namene. Investitor će biti pošteđen troškova preparcelacije, jer će sprovesti postupak izuzimanja javnog od ostalog zemljišta direktno kroz katastar. Ideja je da se kroz urbanističke projekte raskrčmi javno zemljište, i to me niko ne može ubediti da nije, to vidimo svaki dan u Beogradu, i prepakuje u nešto drugo, jer direktno se povlađuje povlađuje ambicijama otimanja neizgrađenog zemljišta opredeljenog za javne namene. Da bi me građani bolje razumeli, ja ću to i da pojasnim. Naprimer, zemljište javne namene je zemljište koje je predviđeno za škole, za vrtiće. Međutim, kome treba škola u novom beogradskom bloku, primer je zaustavljanje plana detaljne regulacije za blok 70A, gde se ukidaju parcele škole i planira stanovanje kapaciteta čak 50.000 kvadrata bruto građevinske površine. Revol žitelja na ranom javnom uvidu je preko 2500 primedbi. Naravno, kako će se zaobići? Zaobići će se skraćenom procedurom i malim javnim uvidom koji neće niko propratiti onako kako bi trebalo. I tako će biti za blok 30, tako će biti za blok 45 i dalje. Gde god postoji neizgrađena škola, vrtić, sve će se to prenameniti u stanovanje, jer u gradnji škole ili vrtića nema finansijskog interesa.
To što je ona potrebna građanima Srbije, to što mi pričamo o natalitetu povećanom, to što mi pospešujemo rađanje, dajemo podsticaje za rađanje, povećanje nataliteta, sve to nema veze jer škole, vrtići, jaslice nisu objekti profitabilnog karaktera. Znači, moći će samo da se grade stambeni objekti. Sledeće što mi smeta u ovom zakonu, to je što sad tu nije mesto nekim problematikama, više im je mesto odredbama u, recimo, zakonu, u geodetskim zakonima, zakonu o ozakonjenju ukoliko on već postoji, jer to je čitavo uvođenje članova na temu zemljišta za redovnu upotrebu. Ako je temim negde mesto, nije mesto u ovom zakonu, ako već imamo zakon o ozakonjenju. I o tome bi trebalo tamo. Tema je vrlo slična kao ona prethodna i dešavaće se matrica ova. Ja ću opet da dam primer i prakse. Sazidao sam magacin od par stotina kvadrata, na primer na gradskom zemljištu, platio sam legalizaciju, to mi ima mogućnost i zakon mi je to dozvolio, pa ću na temu manipulativnog povrština i skladištenja na otvorenom da pripojim tom inače spornom objektu još dodatnih 10, 20, 30 ari ili hektar. Jer kako da koristim zapravo magacin ako mu ne mogu prići, ne mogu okrenuti i istovariti. Znači, treba mi manipulativni prostor. Onda će se, naravno, sva slobodna površina urbanizovati u nešto i bit će izgrađena. Što može da bude dobro i lepo, ali ako dobiješ zemlju da koristiš magacin, kako onda možeš na njoj da sazidaš stambene objekte? Ko je taj ko je dobio zemlju da urađi objekat određene namene, a može da sam izvrši tu prenamenu? Znači, ovde u ovim članovima nedostaje odrednica koja se tiče zabrane. I mislim da je to svesno urađeno, jer znači, ako vam je dodeljen, ako je vlasnik objekta, dodeljeno mu je zemljište za određenu namenu, on samo može tu namenu na tom zemljištu da sprovede. Ne može samo inicijativno da vrši izmenu namene. Znači, nedostaju zabrane. Još jednom ću ponoviti i mislim da je to bila namera predlagača. O tehničkoj dokumentaciji koja je iscepkana na 100 faza, mislim, to ne mogu uopšte da diskutujem, malo bi mi bio i ceo ovaj jedan dan. Ne znam kako se to dobijaju građevinske dozvole bez direktne procene investicije, predmera i predračuna. Zašto je bilo potrebno to toliko tih faza, osim da se taj birokratski aparat poveća? I uopšte mi nije jasno zašto izvođačke projekte narade i izvođači i prilagođavaju svojoj tehnologiji. To zaista nećemo, ne bih o tome sada. Par reči bi o inženjerskoj komori. Ja bih mogla kao član te inženjerske komore još od 2003. godine, znači to skoro da su nulte licence, da kažem mnogo i mnogo zamerim. Međutim, smatram da ona treba da bude jedno slobodno strukovno udruženje, ona ne treba da bude formirana kao javno preduzeće. I zaista mislim da ako iko treba da određuje da li će se neke licence oduzimati ili neće, to znači da to treba da radi 30.000 licenciranih članova inženjerske komore. Rekli ste da ima 70.000 licenci, to ne znači da je to isti broj članova, jer neki inženjeri imaju licence po raznim osnovama. Znači, ja ne vidim da može telo, neko drugo, da se formira bolje nego što može 30.000 licenciranih inženjera da razmišlja o nekim sankcionisanju nekih zloupotreba profesije. A ako tražite koje su licence te koje su dodeljene svojevremeno i gde ljudi ništa zapravo nisu opravdali te licence, slažem se za to da treba da se izvrši revizija na svakih 3 do 5 godina, da se vidi ko tu radi, ko tu ne radi.
najviše ćete naći tih inženjera u javnim preduzećima. Pa najviše su oni uslovljavali ljudima dobijanje projekata firmama kojim ostvare mogućnost dobijanja licence za svoje inženjere u javnim preduzećima koji zapravo ne rade ništa i od struke su odvojeni 3 svetlosne godine. Znači, zakopajte malo po javnim preduzećima, razbite te bastilje, te ljude koji zapravo ne rade ništa. Sud časti, to sam već rekla, i oduzimanje licence ne može da se dešava tako kako odgovara ministrima i ministarstvu da krpe svoje kapitalne investicije. Primer inženjera Cipa što se tiče čuvene grdeličke klisure i potpornog zida, ti su ljudi žrtvovani uopšte da ne pričamo, uopšte nema dileme. Velika je nepravda urađena prema tim inženjerima. Menjani su im projekti, a da oni nisu, niko ih nije ni pitao da li može da im menja projekte. Uvođeni su neki projektanti, neka improvizovana rešenja. Prošle godine sam vam postavila to pitanje kada sam bila u Vladičinom Hanu zbog svog posla sa grupom inženjera. Da li smatrate da je to adekvatno rešenje? I svi smo videli šta će se desiti sa tim potpornim zidom koji zapravo i nije potporni zid i nije apsolutno ispravno tehničko rešenje. I sad treba da odgovaraju inženjeri Cipa. Što? Zato što su bili bliski prethodnom ministru? Pa to ne može da bude razlog. Član 145 za mene je vrlo interesantan član ovog zakona. To je i smatram da ne može da se smatra odgovornom država u kojoj investiciono održavanje i adaptaciju objekata u granicama nacionalnog parka i objekata u granicama zaštite zaštićenog prirodnog dobra od izuzetnog značaja, kao izvođenje radova na investicionom održavanju i adaptaciji, pazite sad, zaštićenoj okolini kulturnih dobara od izuzetnog značaja i kulturnih dobara upisanih u listu svetske kulturne baštine, rešava nadležni organ jedinice lokalne samouprave na čijoj se teritoriji nalazi predmetni objekat. Zaobiđeno ministarstvo za zaštitu životne sredine, zaobiđeno ministarstvo za kulturu i ja pitam sledeće. Da li je to vaš plan za Kosovo? Da o kulturnim dobrima od izuzetnog značaja i kulturnim dobrima upisanih u listu svetske kulturne baštine ne brine Republika Srbija. Pa eto, saznali smo taj čuveni plan za Kosovo o kojima mesecima se taji i ćuti. Ako je to plan za Kosovo, ne znam šta smo čekali da saznamo od svih vas. Znači, vi se odričete Kosova i kroz zakon o planiranju izgradnje i to na veoma perfidan način. Zakon o ozakonjenju. Zakon koji ozakonjuje nepoštovanje matičnog zakona o planiranju izgradnje, mi ne možemo da podržimo. Kako vlast, jer ne znamo kako vlast da nateramo da poštuje zakon koji donosi. Efekti zakona su porazni. Od donoženja pa do sada novih milion i po objekata koji su nelegalno izgrađeni. I kad dodamo onih 2,5 miliona, znači dođemo na nekih 3,5 miliona i ako uzmemo da je prosečni stanovnik, prosečna porodica 3 člana, pa ispade da svi živimo u nelegalnim objektima, jer sve zovete stambenim objektima, pa to nije tačno. Znači, mnogo je tu objekata koji nisu bili samo rešenje stambenog pitanja. Imamo ski bife na Kopaoniku. Ja ne razumem kako do sad nije rešen taj problem i zašto se igrate vi i ministarstvo ministra Stefanovića sa građanima Srbije. Kako mogu da se grade objekti male hidroelektrane u zaštićenim područjima? Šta je sa studijama zaštite, studijama uticaja? Kako može to sve da se izgradi tamo? Vi to sve hoćete kroz ovaj zakon. Pa i on, znači, ovakav način ne može da bude način rešenja pitanja nelegalnih objekata. Razumem da ste imali zatečeno stanje. Razumem da treba i rešiti taj problem. Ali ovo nije način da se reši taj problem. Znači, u Srbiji
nema razumevanja za građanje od reda, one koji poštuju zakon, a ima razumevanja za one koji ga ne poštuju i rade i grade nelegalno. Znači, imamo večite studente, imamo večitu legalizaciju i ona će se pomerati i pomerati. Zato što inspekcija ne radi svoj posao. Pa dajte da to jednom kažemo. Kažete u objašnjenju zakona da imate malo inspektora. Zašto imamo malo inspektora? Zašto inspekcija ne radi svoj posao? Zašto se ne obustavlja bespravna gradnja? Nego dozvoljavamo, vrlo svesno smo dali mogućnost da ljudi grade ogromne desetine hiljada kvadrata. Imaćete razumevanja samo malo još. Stav član 5, člana 140, zakona o planiranju izgradnji, može da reši neke probleme. Zašto se ne uvećava porez za neizrađeni objekat, za stepen nezavršenosti tog objekta? Pa da vidim ko će da ostavi objekte od 40.000 kvadrata nezavršene po Beogradu. Nek se uveća poreska osnovica za stepen nezavršenosti objekta. Mi imamo rugla po Beogradu. Zato što smo dozvolili da ti objekti stoje beskrajno i produžavamo tu legalizaciju u nedogled. Hvala najlepše. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Boško Obradović. Izvolite. Poštovani predstavnici nadležnog ministarstva, predsedavajući, kolege narodni poslanici, poštovani građani Srbije koji pratite ovo zasedanje Narodne skupštine Republike Srbije, pomaže Bog svima. Ja bih želeo da na početku kažem ono što mislim da je zapravo zaključak čitave ove priče kada govorimo o divljoj gradnji, kada govorimo, dakle, o kriminalu i korupciji u građevinarstvu, kada govorimo o temama kojima se očito nijedna vlast nije uspela izboriti decenijama unazad, da nema kriminala i korupcije u građevinarstvu bez vladajućih struktura od lokalne samouprave do nadležnih ministarstva. I to je zapravo pitanje svih pitanja od kojeg ja danas polazim. Evo, da to definišemo na sledeći način. Kako je uopšte došlo do divlje gradnje? Kako se uopšte desilo da kada neko prvi ašov pobode u zemlju, ne izađe nadležna inspekcija i ne zatvori to gradilište? Kako se, dakle, desilo da je neko mogao čitavu zgradu da izgradi kao nelegalan objekat? Ko je sve zažmurio? Od nadležnog inspekcijskog nadzora do, dakle, lokalne samouprave i dalje svih onih u lancu nadležnosti koji su doveli do nelegalne gradnje. Dakle, neko je u Srbiji mnogo godina i decenija unazad, a čini mi se da je danas vrhunac toga, dozvolio divlju gradnju. Neko je, dakle, sponzor divlje gradnje, neko štiti divlju gradnju, neko uzima procenat od divlje gradnje, neko se ugradio u divlju gradnju, neko, dakle, vrši krivična dela time što štiti divlju gradnju. To je zaključak pod broj 1. Zaključak pod broj 2 je, uvek kada treba da se obračunamo sa kriminalom i korupcijom u građevinarstvu, uvek kada treba da zaustavimo divlju gradnju, mi donesemo novi zakon kojim obećavamo da ćemo to uraditi. A onda, recimo, 3-4 godine, kao u slučaju sadašnje vlasti Srpske napredne stranke i SPS-a, ništa ne uradimo. Ne srušimo ni jedan nelegalni objekat. Ne izvedemo pred lice pravde bilo koga ko je učinio krivično delo divlje gradnje. A onda, posle 3-4 godine, evo, opet donesemo novi zakon i tako legalizujemo ovo što smo uradili prethodne 3-4 godine. Dakle, nema drugog obrazloženja, sem da vlast stoji iza divlje gradnje. Odnosno, svaka vlast do sada stoji realno na ovaj ili onaj način iza divlje gradnje. Nikada ni jedna nije želela da se obračuna sa divljom gradnjom. Nikada ni jedna nije to tretirala kao krivično delo. Nikada ni jedna nije rušila nelegalne objekte. Pa to nije uradila ni vaša vlast, a imala je 6 godina priliku. Evo, ja pozivam gospođu ministarku da mi navede jedan primer koga ste vi srušili od nelegalne i divlje gradnje za 6 godina vaše vlasti. Jeste slušali objekte islamske zajednice u Novom Pazaru koji nemaju nikakvu dozvolu za izgradnju? Ja ću podsjetiti javnost da je Aleksandar Vučić kao predsednik javno rekao da neće biti srušena nelegalna gradnja islamske zajednice u Novom Pazaru jer on neće da se konfrontira sa Bošnjacima. Pazite tu izjavu.
Znači, predsednik tada vlade negira zakon o planiranju i izgradnji, negira zakon o ozakonjenju objekata, radi protivno ustavu i zakonu i kaže nećemo sankcionisati divlju gradnju. Na osnovu čega on ima to pravo? Šta to znači? Da svaka nacionalna manjina u Srbiji može da zida, a niko ne sme da im ruši nelegalne objekte zato što su nacionalna manjina. A šta, većinski narod, njemu može da se ruši objekat zato što pripada srpskom narodu, a nacionalnoj manjini ne sme. Nema to veze ni sa većinskim narodom, ni sa nacionalnom manjinom, da se razumemo. To isključivo ima veze što je Muamer Zukorlić koalicioni partner Srpske napredne stranke na vlasti i vlast ne želi svom koalicionom partneru da ruši nelegalni objekat. I to je cela priča. Ili primer radi, gospođo Mihajlović, zašto niste srušili onaj simbol divlje gradnje u Srbiji na vrhu Kopaonika? Po čemu vi pričate? Kako vas nije sramota dođete danas u Narodnu skupštinu Republike Srbije? Vi danas predlažete zakon iznova o planiranju izgradnji, o ozakonjenju objekta, a niste srušili najveći divlji objekat u Srbiji na vrhu planine u zaštićenom području da nikada ne bi smelo tako nešto se izgradi. To je, verujte, pitanje svih pitanja. Mogu da vam navedem i jedan lokalni konkretan primer. Kako je narodni poslanik Srpske napredne stranke Marko Parezanović u Čačku nelegalno svojoj tetki izgradio potporni zid ispred kuće? Suprotno... Kolega, molim vas, upristojite vašu diskusiju. Ostavite tetke, babe, strine, ujake, ujne na miru. I pričajte o zakonu. Zatražite reč ponovno. Gospodine predsedavajući, ja sam u obavezi da kada govorim na ovako ozbiljnu i odgovornu temu, navedem i konkretne primere. Dakle, veoma je problematično da dobijamo posle 3 ili 4 godine novi zakon o planiranju i izgradnji i novi zakon o ozakonjenju objekata, a da ništa za prethodnih 6 godina vlasti Srpske napredne stranke nije dovedeno od pitanja o divlje gradnje. I samo vam navodim konkretne primere. Sličan je slučaj sa autoputevima. Sama je ministarka izjavljivala od 2015. godine da nema stručnog nadzora na autoputevima. Pa izvinite, ko je odgovoran? Kada će da odgovara? Da ne sedi taj odgovoran možda u redovima vašeg sadašnjeg koalicijalnog partnera Socijalističke partije Srbije, a vi ne smete da ga pozovete na odgovornost zato što vam je sadašnji koalicijalni partner. To su suštinska pitanja. Evo, navodim vam konkretan novi primer, vrlo konkretan. Vijadukt, kružni put oko grada Čačka. 48 dana kasni revitalizacija ovog vijadukta. 48 dana od zacrtanog roka. Dan pred puštanje u saobraćaja u punu funkcionalnost. Otkriva se da 3 noseća stuba vijadukta su dovedena u pitanje. Gde je bio stručni nadzor? Gde je bio inspekcijski nadzor? Ko je odgovoran? Posle 28 godina obnovljenog višestranačja u Srbiji nikada nismo dobili odgovor na vrlo jednostavno pitanje. Ko je odgovoran? Pa nemoguće je da kasnite 50 dana sa radovima. Nemoguće je da sutradan treba da otvarate da je sve završeno i da je sve obnovljeno, a onda saznate da 3 glavna noseća potporna stuba ne valjaju i produžavate radove dalje. I uvodite kompletan saobraćaj u grad Čačak i uništavate kompletnu infrastrukturu grada Čačka. Ko će to da plati, gospođo ministre? Ko će da nadoknadi uništenu lokalnu infrastrukturu grada Čačka zbog vaših grešaka, vašeg stručnog nadzora, vašeg inspekcijskog nadzora, vaših izvođača radova i vaših direktora, recimo, Puteva Srbije koji su bili u prethodnoj i u sadašnjoj vlasti i koje jednostavno očito niko ne može da smeni? Ko će ikada odgovarati? To je moje pitanje. Evo, u gradu Čačku trenutno imate još jednu aferu iz ove oblasti, a tiče se izgradnje jednog objekta na mestu jednog objekta u centru grada koji ima spomeničku vrednost, gde je bio najstariji i najpoznatiji čačanski bioskop Sutjeska, a gde je investitor, zamislite ko? Pa gradonačelnik Čačka. Sad pazite, gradonačelnik Čačka je investitor u jednom objektu. Građevinski inspektor koji treba da nadzire rad u toj izgradnji, član Srpske napredne stranke. Gradonačelnik gradi jedan sprat više nego što je dozvoljeno po dozvoli građevinskoj. I uništava bioskop koga nema više na mestu gde je bio kroz neku tamo već kakvu privatizaciju koja je izvršena umeđu vremena. Dakle, ja vam navodim konkretne primere kako izgleda urbanistički haos u Srbiji. Naravno, ne kažem ja da je samo vaša vlast dovela do toga, da se razumemo, ja ću tu biti vrlo pošten i vrlo objektivan. Ovaj problem traje decenijama unazad.
Počeo je sa divljom gradnjom kada su ljudi se iseljavali sa sela, dolazili u gradove i počeli da izgrađuju svoje stambene objekte za život. Tada je počela divlja gradnja. Nije bilo urbanističkih planova, nije bilo adekvatnih građevinskih dozvola, ljudi su morali da reše svoj stambeni objekat i tako je započeo čitav urbanistički haos. Ali ovde sada imamo jedan drugi problem. Prvi su problem urbanistički planovi i da li se oni prave onako kako struka nalaže ili se prave kako investitori i tajkuni žele? To je prvo pitanje. Drugo pitanje, šta rade gradske i opštinske uprave za urbanizam? Da li one rade kako struka nalaže ili kako partija nalaže? I partijski investitori, partijski tajkuni koji grade. Pa onda se postavlja pitanje šta rade direkcije za gradnju na nivou lokalnih samouprava, gde sede partijski direktori, partijski upravni i nadzorni odbori, koje takođe podržavaju partijske firme na nameštenim tenderima i naravno bez ikakvog stručnog i inspekcijskog nadzora, jer ko sme da nadzire partijsku firmu, partijskog kuma ili burazera koji je dobio posao na nameštenom tenderu. Tako počinje divlja gradnja. Tako što niko ne sme da izađe na teren da je zaustavi. Jer ne sme da je zaustavi zato što je investitor, lokalni partijski šerif, njegov kum ili njegov burazer ili nečija partijska firma od stranaka na vlasti. Tako počinje i tako se završava divlja gradnja kroz jedan haos u srpskom urbanizmu. E onda dolazimo do priče o građevinskim inspekcijama. Naravno, sa jedne strane imate građevinske inspektore koji su korumpirani i ne rade svoj posao. Ali sa druge strane imate vrhunske profesionalce među građevinskim inspektorima koji rade svoj posao, koji su dali ko zna koliki broj naloga za rušenje bespravno izgrađenih objekata. A gde je onda stalo? E to je pitanje koje vi nećete da objasnite građanima Srbije, ali ću ja da objasnim. Građani Srbije ne znaju da ne može građevinski inspektor da sruši nelegalnu i divlju gradnju. On može samo da da nalog, a onda ide sud koji treba to da odobri u nekom drugostepenom postupku, pa onda ide policija koja treba da asistenciju kad se ruši nelegalni objekat, pa onda ide gradska uprava koja treba da izdvoji sredstva i kroz javne nabavke da uzme izvođača koji će da sruši nelegalni objekat. I tu staje rušenje nelegalnog objekta. Niti sud, niti policija, niti gradska uprava neće da da asistenciju građevinskom inspektoru i da sruši građevinski objekat. I to znate odlično na primjeru kopaonika i divlje gradnje na vrhu. Možete vi da se smejete, gospođo ministar, koliko god hoćete, ali nije smešno. Divlja gradnja na vrhu kopaonika je simbol divlje gradnje u čitavoj Srbiji. Zašto to ne srušite? Pa ne smete da srušite, evo ja vam javno kažem, ne smete da srušite. Jer znate ko stoji iza toga i znate da stoje ljudi koji su veoma bliski predsedniku Srbije i raznim kriminalnim i mafijaškim krugovima u Srbiji. Idemo dalje. Privremeni priključak za komunalnu i svaku drugu infrastrukturu na objektima koji su nelegalno izgrađeni. Kako je to moguće da vi nekome priključite struju, vodu i gas ako je to nelegalna i divlja gradnja? Kako je moguće kad dobijete sudsku odluku u upravnom postupku da je to divlja gradnja, da mu ne oduzmete priključak za struju, vodu i gas? Kako je moguće da ne srušite taj nelegalni objekat za koji imate i sudsku odluku? Pa zato što neće policija jer je korumpirana. Zato što neće sudstvo jer je korumpirano. Zato što neće gradska lokalna samouprava i gradonačelnik jer je korumpiran da dira svog partijskog investitora, svog kuma, svog burazera ili recimo sobstvenu investiciju kao u slučaju gradonačelnika Čačka. Da ne govorimo sada o nameštenim tenderima i kako firme bliske vlasti dobijaju poslove. I da ne govorimo o ključnom pitanju svih pitanja, a to je okončani obračun nakon određene investicije. Govorim naravno u investiranju kada je država investitor. Pa da vidimo da li onaj ponuđač na početku koji je na tenderu dobijao kao najpovoljniji ponuđač, zaista bio najpovoljniji. Ili u međuvremenu bilo desetine aneksa ugovora da je na kraju izašao na ko zna koju cifru u odnosu na onu koja je na početku bila razlog da uopšte tom ponuđaču date posao. Kada smo imali konačni obračun za bilo koju državnu investiciju? Pa to je suština kriminala i korupcije i divlje gradnje u Srbiji. Pa ja ne znam da li gospođa ministar zna da je država najveći bespravni graditelj u Srbiji. Pa znate li koliko objekata na nivou države i na nivou lokalnih samouprava izgrađeno bez ikakvih dozvola? Pa država stoji iza kompletne bespravne gradnje i država zapravo favorizuje, štiti i sponzoriše divlju gradnju.
To je suština čitave priče. Evo najnovije što ste uradili jeste da komisije za tehnički pregled objekta koji je završen dajete investitoru. Pa može li investitor da bude sam sebi komisija za tehnički pregled? Može li on sam sebe da kontroliše? I kako onda nastaju oni spratovi mimo građevinske dozvole? Pa pogledajte, nema jedne zgrade u Čačku koja nije dodala još jedan sprat mimo građevinske dozvole i to je neko ozakonio. Pazite, neko je ozakonio divlji sprat i divlje spratove u svim divljim gradnjama, konkretno u Čačku. Ko je to ozakonio? Ko je to ozakonio? Ko je odgovoran? Šta vi radite sada? Vi sada hoćete da pokrijete svu divlju gradnju u Srbiji. Novi zakon o planiranju i izgradnji, novi zakon o ozakonjenju i da kažete, eto, nema veze, šta je bilo, bilo je. I sve ovo što se divlje gradnjilo za vreme Srpske napredne stranke za ovih 6 godina ureduje. I tako vi abolirate sve vaše tajkunske i partijske divlje graditelje u čitavoj Srbiji. Jer da ovo nije istina, pa šta je vas sprečavalo ovih 6 godina da srušite jedan divlji objekat u Srbiji? Jedan. A ne ni jedan. Pa šta vas je sprečavalo? Pa gde vam je sud? Gde vam je policija? Gde su vam vaše gradske lokalne samouprave gde vi držite vlast? Dakle, vi niste radili svoj posao, vi ste dozvolili divlju gradnju, vi stojite iza divlje gradnje. I siguran sam da uzimate i procenat od divlje gradnje. Siguran sam da uzimate, dakle, i procenat od divlje gradnje. Naravno, uvek se ovde koriste ona metoda kojom lopovi viču držite lopova. To je ovako jedan stari oprobani metod da kada hoćete da izbegnete vašu odgovornost, prebacujete na odgovornost nekoga drugog. A da vidimo gde je vaša odgovornost za ovih 6 godina. Ja bih vama danas sve poverovao što ste vi pričali kad biste mi mogli navesti jedan divlji objekat koji ste vi srušili za 6 godina vaše vlasti. Nema ga. Eno ga na vrhu kopaonika, stoji i dalje kao simbol divlje gradnje u Srbiji. To je simbol vaše lažnih priče i lažnih obećanja o borbi protiv kriminala i korupcije i o nekoj državi koja će poštovati neki zakon. Nema poštovanja zakona. Kriminalci i mafijaši bliski Srpskoj naprednoj stranci mogu da rade šta hoće i niko ne sme da izađe na teren da im sruši objekat. Ja, da ne bih bilo da samo kritikujem, hoću da budem i vrlo konstruktivan i da predložim neke veoma praktične stvari. Primer radi, mogli bismo da obračunamo koliko je opljačkano do sada doprinosa za uređenje građevinskog zemljišta kroz divlju gradnju. Koliko je opljačkana država Srbija? Koliko je opljačkan budžet lokalnih samouprava zato što nije naplaćen doprinos za uređenje građevinskog zemljišta u ko zna kom broju divljih graditelja u Srbiji? Pa da onda vidimo koliko je puta zgažena struka, koliko puta su zgaženi svi oni koji treba da se pitaju po stručnim pitanjima i u urbanističkim planovima i u nekim gradskim, da tako kažem, i naravno odeljenjima za urbanizam i inspekcijskom nadzoru, te jednostavno ljudi iz struke nisu mogli ništa da se pitaju zato što im je neki šef iznad njih, partijski postavljen za direktora ili načelnika gradske uprave, određivao šta i kako mora da se radi. Dakle, koliko je struka unižena u Srbiji zbog partijskog delovanja. I naravno, koliko je propušteno se naplati poreza na imovinu? Koliko je do dana današnjeg uopšte naplaćeno poreza na imovinu u toj divljoj i nelegalnoj gradnji? U ostalom, postavlja se pitanje da neki deo svih ovih nadoknada koje nisu naplaćene i za gradsko građevinsko zemljište i za porez na imovinu treba naplatiti možda i vlasnicima određenih stanova koji su se olako uselili u divlju gradnju zato što je ona bila jeftinija. Pa čekajte, zar to nije diskriminacija prema onima koji su platili sve obaveze državi i da stanovi tu moraju da budu skuplji od onih koji nisu platili nikakve obaveze državi pa mogu da prodaju jeftinije stane? Dakle, veliko je pitanje zašto za 6 godina vaše vlasti niste stali na put ovom bezakonju i ovoj divljoj gradnji. I konačno, kao konkretan primer, mi imamo 3 vrste divlje gradnje i ja bih obratio pažnju da ne možemo isto da se odnosimo prema sve 3 vrste. Prva divlja gradnja je ona višedecenijska divlja gradnja gde su ljudi dolazeći sa sela u gradove gradili svoje stambene objekte da bi rešili svoje stambeno pitanje. Tim ljudima treba da bude minimalna cena legalizacije njihovih bespravnih objekata, to je višedecenijski problem i to niko u ovom trenutku ne može da ispravi. Druga je stvar, tamo gde su se ljudi bahatili ili su jednostavno želeli komfor ili su bogati,
pa su pravili mnogo veću divlju gradnju nego što je, recimo, potreba za njihovim stanovanjem. Tu bi, recimo, cena ozakonjenja, odnosno legalizacije, mogla da bude veća. Kada ste imali veće prohteve, treba da platite i veći doprinos za uređenje gradskog građevinskog zemljišta i veći porez na imovinu itd. itd. I na kraju, oni s kojima se treba nemilosrdno obračunati, jesu divlji graditelji koji prave stambene i poslovne objekte, a da ne poštuju zakone ove države. Kako je mogla da nikne jedna višespratnica, a da nema građevinsku dozvolu? Kako je mogla da nikne jedna višespratnica suprotno nalogu građevinskog inspektora da bude srušena već na početku gradnje? Kako je mogao jedan takav poslovni objekat uopšte da bude završen? Da li oni uopšte imaju upotrebnu dozvolu? Koliko je građevinskih objekata u Srbiji danas bez upotrebne dozvole? To su toliko ozbiljna i važna pitanja. Dakle, obični građani, običan narod, ljudi koji su rešavali svoja stambena pitanja su jedno i njima treba dati ozakonjenje i legalizovati njihove bespravne objekte da bi ušli u sistem naplate poreza na imovinu i da bi generalno bili legalizovani u ovoj državi. Ali oni koji su se bahatili, koji su kroz dilove sa političarima na vlasti izbegavali zakon, koji su mislili da mogu da rade bez građevinskih i upotrebnih dozvola, koji su mislili da mogu da građaju i misle još uvek, zato što niko nikada nije krivično gonjen, da mogu da grade i dodatne spratove suprotne izdatoj građevinskoj dozvoli, e sa njima se treba obračunati. Pa kad, gospođo ministre, srušite jednu višespratnicu u Beogradu od 10 spratova i kažete ovo neće moći da bude izgrađeno jer sam ja ministar koji poštujem zakon, e onda će neko poštovati zakon i ovu državu i znati da ne može da vrda i da zato što zna ministra ili što zna gradonačelnika može da gradi i zida kako god hoće. Šta vi sad radite u gradu Beogradu sa ovim izmenama zakona? Pa vi praktično šaljete svakoga investitora kod Gorana Vesića da mu on odobri gde može da zida, koliko može da zida i da naravno uzme procenat za to. Privodite kraju, kolega Bradović. Dakle, poenta izmena u Beogradu je da oduzmete i onako razvlašćenim opštinama grada Beograda mogućnost da oni kontrolišu izgradnju i da je prebacite na centralni nivo grada Beograda gde će Goran Vesić da odlučuje o tome gde i kako može da se zida, a za to da uzima procenat i za sebe i za Srpsku naprednu stranku. Hvala. Pravo na repliku narodni poslanik Aleksandar Martinović, izvolite. Izvucite karticu pa pokušajte sa novom prijavom. Gospodin koordinator Saveza za Srbiju se javio i pričao o divljoj gradnji, o lopovluku, o mafiji i tako dalje, a član je koalicije u kojoj su sve sami lopovi, kriminalci, banditi, najbogatiji ljudi u Srbiji i u regionu. Ovde je spominjao narodnog poslanika Marka Parezanovića, spominjao je gradonačelnika Čačka. Ja bih želeo da podsjetim gospodina koordinatora Saveza za Srbiju šta je za njega rekao njegov politički otac, koji ga inače zaposlio u gradskoj biblioteci Vladislav Petković Dis u Čačku, da bude port parol Čačanske biblioteke. Dakle, šta je gospodin Velimir Ilić rekao za gospodina koordinatora Saveza za Srbiju? Velimir Ilić je rekao da je otac gospodina koordinatora kao građevinski inspektor u Čačku uzimao novac od vlasnika divljih objekata kako bi sprečio rušenje. O svemu tome, kaže Velimir Ilić, postoji zapisnik u čačanskoj policiji, to je prijavljivano, ali niko nije reagovao. Od tog novca finansirana je i kampanja i aktivnosti političke organizacije koju vodi gospodin koordinator Saveza za Srbiju. A gospodin koordinator je u koaliciji sa Draganom Đilasom. Evo, vi me ispravite, gospođo Mihajlović, da li postoji veći divlji graditelj u Srbiji od Dragana Đilasa? Gospodin koordinator Saveza za Srbiju je u koaliciji sa Draganom Šutanovcem. Pa je li postoji veći divlji graditelj na pašnjaku, na Vračaru od Dragana Šutanovca? I onda ustane gospodin koordinator koji je u koaliciji sa najvećim tajkunima, sa najvećim kriminalcima, sa ljudima koji su do savršenstva
razvili sistem nameštanja tendera poput Dragana Đilasa, poput Vuka Jeremića, poput Dušana Petrovića i onda nam drži lekcije o moralu, o poštenju i tako dalje. A ja ću kasnije nastaviti još malo nešto o tome šta sve radi gospodin koordinator i šta sve rade njegovi koalicioni partneri. Nemate pravo na repliku, kolega Obradoviću. Vi ste upravo sad rekli da je vaš otac potvrdili određene stvari. Priča je bilo o nekom koordinatoru. Jeste vi koordinator? Ali ja to ne znam, ne možete. Ni vi imenom i prezimenom niste spomenuti. Ni vaša politička stranka nije čak spomenuta. Po poslovniku, narodni poslanik Marija Njušević, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Podsećam vas na član 100 ovog poslovnika koji ste prekršili. Ukoliko želite da učestvujete u raspravi, izvolite, siđite u klupe, pa pomažite svojim partijskim kolegama da rasprave o ovim istinama koje je izneo ovde Boško Obradović, predsednik poslaničke grupe Dveri. Mi smo već navikli na to da kada on iznese konkretne stvari, vi u nedostatku argumenata krenete da vređate porodicu. Vi sa govornice zloupotrebljavate svoj položaj i u tome im pomažete. Ja ne znam, taj objekat na vrhu Kopaonika je jedna vrlo konkretna stvar. Možete da nam govorite o tome, možete da nam govorite o bespravnoj gradnji ili da odgovorite direktno na prozivke. A pošto to ne umete jer nemate argumente, vi krećete da vređate porodicu. Mislim da vi svojim ličnim primerom treba napokon da uvedete red u ovaj parlament i da kada vi prestanete da spominjete članove porodice, kažem, date svoj lični primer i preuzmete odgovornost za svoje ponašanje i za svoja dela, onda građani Srbije zaista mogu da imaju svoj pravi parlament i imaće šta da gledaju u ovim prenosima. Hvala. Molim vas, kolega Rističević, prvo da odgovorim koleginici za povredu člana 100. Prvo, porodicu je spomenuo vaš predsednik stranke i predsednik poslaničke grupe. Spominjao je kolegu Parezanovića i njegovu tetku i nekakve zidove. Šta očekujete? S druge strane, nemojte da mi dobacujete dok vam odgovaram. Ja sam vas strpljivo i sa poštovanjem slušao. Isto očekujem od vas. S druge strane, kolega Martinović je spominjao koordinator. Spominjao neko udruženje koje nije ni registrovano. Sad mi recite, gde sam ja to nešto prekršio? Nešto što je fikcija? Nešto što građani mogu da shvataju kako oni hoće? Zaista vas molim, ako želite da vodite računa o dostojanstvu, onda prvi sami počnete da poštujete dostojanstvo svih nas i svih kolega ovde. A to nećete postići tako što čupate mikrofone ili držite te poslovnike. Saslušat ću ja vas, da svakog od vas ima živce. Ne možete da mi odgovorite, možete samo da se izjasnite da li ste zadovoljni odgovorom ili ne. Ne. Znači, da se Skupština u danu za glasanje izjasni o vašoj povredi poslovnika. Srđan Nogo, povreda poslovnika. Član 107, predsedavajući, ukazujem da je povređen poslovnik. Kolega Martinović, koji je izvršio ovu povredu, na uvredljiv način se obraćao o drugom kolegi poslaniku, a ne samo što se obraćao na uvredljiv način, nego je iznosio i neistinite sadržaje. Mi kao narodni poslanici dužni smo da pre svega iznosimo istinite činjenice i da ih iznosimo na pristojan način, što u ovom slučaju nije bio slučaj. Pozivajući se na Velimira Ilića, on bi trebao da zna da je pravosnažno okončan sudski postupak protiv Velimira Ilića, gde on tvrdio da nije nikada tako nešto izjavio, a u toku
toku je sudski postupak protiv novinarke Blica, za što je Velimir Ilić sam rekao da je ona sama izmislila tu izjavu, verovatno nije, ali vidjet ćemo, ona će biti osuđena u tom sudskom postupku, tako da kolega Martinović... Kolega Nogo, molim vas, ja moram da vas prekinem. O čemu vi govorite? Član 107. Dostojanstvo Narodne skupštine. Obrazlažete povredu. Ja zaista ne mogu da razumem da poslanik ako čita nešto što je javni izvor mora da zna da je to predmet sudskog postupka. Ne mora ni to da zna. Ne mora ni to da zna. Evo i ja sad mogu da postavim vama pitanje, ako je to pravosnažan sudski postupak okončan pravosnažnom presudom, da je pokažete. A žao mi je, ne možemo tako da funkcionišemo. I to nije osnov za povredu poslovnika. Koje uvrede? Ko je spomenut kolega Nogo? Ko je spomenut koordinator? Ja ne razumem da je to gospodin Boško Bradović. To ste vi tako doživjeli, ja nisam. Ja nisam tako doživeo. E, izvinite, molim vas vi. Nemate više. Da li, samo možete da se izjasnite, da li želite da... Naravno, izjasnite se. Povreda poslanika, narodni poslanik Marijan Rističević. Dame i gospodo, narodni poslanici, reklamiram član 103. Gospodine predsedavajući, vi ste reagovali, ja cenim što ste izuzetno strpljivi i trpeljivi i što tolerišete sve navode opozicije. Perazanovićeva tetka ne radi u javnom sektoru. Perazanovićeva tetka nije šef građevinske inspekcije u Čačku. Nije građevinski inspektor. Građevinska inspekcija je sastavni deo javnog sektora. To je državni, lokalni aparat koji se stara i koji je dužan da se stara o divljoj gradnji. Ja cenim što ste vi dopustili optužbe gospodina Obradovića, ali takođe morate da cenite ono što ću ja reći. Tačno je, gospodin Obradović je u pravu. Ljudi sa sela su došli u grad i napravili divlju gradnju. Došli su iz Branica sa sela, ušli su sa Veljom Mirićem u hidrogradnju, upropastili firmu, ostavili ljude bez posla i hleba, a onda ih je Velja Ilić namestio da budu šefovi građevinske inspekcije. I tako u Čačku nastalo 60.000 divljih objekata. A po onome što katastar kaže u njegovom mandatu, u Čačku ukupno ima 90.000 neuknjiženih objekata. I onda je u pravu gospodin Boško Obradović kad lopov kaže držite lopova, upravo je on to uradio i dokazao da je jedan pendžetirani obraz, da od takve kože možete praviti pancire za najveće kalibre koji postoje u vojsci. Hvala. Smatram da nisam povredio navedenu odredbu poslovnika jer sam reagovao na vreme, onoliko koliko je to bilo moguće. Da li želite da se Skupština u danu za glasanje izjasni? Ne. Povreda poslovnika, narodni poslanik Dragan Vesović. Hvala gospodine predsedavajući, mislim da ste prekršili član 109 poslovnika o radu ove skupštine i propustili se da izreknete dve opomene. Opomenu treba da izreknete i kolegi Bošku Obradoviću i kolegi Martinoviću. Kolegi Obradoviću zato što je spomenuo ime drugog narodnog poslanika, a kolegi Martinoviću jer je izneo po stavu činjenice i ocene koje se odnose na privatni život drugog lica. Dakle, oca od gospodina Boška Obradovića, što je inače kolega Rističević potvrdio. Ja neću da ulazim u tu priču što je ono što je rekao Obradović istinito, a Martinović da to nije istinito, ali molim vas da primenite član 109 i oba dvojicu da kaznite opomenom. Hvala. Vesoviću kaže se obojicu. Obojicu da kaznim, s tim da moram da primetim da je gospodin Obradović spomenuo kolegu Marka Perezanovića i njegovu tetku, imenom i prezimenom,
a gospodin Martinović je govorio nekom koordinatoru i njegovom ocu. E sad, ako vi priznajete da je koordinator gospodin Boško Obradović i da je njegov otac građevinski inspektor na teritoriji opštine Čačak i da je bio jedan od možda načelnika tog odeljenja inspekcijske službe, neću da ulazim, onda ajde da im izreknemo opomenu. Ali da znamo, znači, imenom i prezimenom ko je šta i ko je šta radio. Ja nisam za takav način vođenja sednice. Da li želite da se Narodna skupština izjasni? Ne. Pa lepo. Po poslovniku, narodni poslanik Aleksandar Martinović. Član 20, gospodine Arsiću. Da bi građani Srbije znali o čemu se radi. Dakle, gospodin koordinator je desna ruka Dragana Đilasa. Dragan Đilas je jedan od najvećih divljih graditelja u Srbiji. Kako je sve počelo? Sve je počelo rešenjem izvršnog odbora Skupštine grada Beograda od 26. juna 2002. godine, znate ko je tad bio na vlasti, kojim su objekti zemljišta u Kneza Višeslava 27, na kojem će kasnije izrasti kuća velikog brata, bez naknade ustupljeni sportsko-rekreativnom centru Pionirski grad. Predviđeno je bilo da Pionirski grad ne može davati u zakup ove nepokretnosti, niti vršiti radove na njoj, bez saglasnosti grada i organa nadležnog za građevinske poslove. Međutim, Pionirski grad i Emotion, firma Dragana Đilasa, potpisuju 22. avgusta 2005. godine ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji radi izgradnje montažnog objekta za snimanje serijala Veliki brat. Inače, gospodin koordinator je veliki protivnik reality programa u Srbiji, traže da se ukinu televizije, a njegov šef te takozvane koalicije za Srbiju je u stvari nama u Srbiji doveo Velikog brata još 2005. godine. Formalno pravno investitor je bio Pionirski grad i on se obavezao da obezbedi infrastrukturu, struju, vodu, građevinske i druge dozvole i da, pazite, ovo je citat, nijednog momenta neće polagati bilo kakvo pravo vlasništva nad objektom. Ugovor je potpisan bez prethodne saglasnosti grada i Republičke direkcije za imovinu. Šta se dalje dešavalo? Objekat koji je trebao da bude namenjen za odmor dece postao je kuća za reality show Dragana Đilasa. Dozvolu za kuću za reality show u kome je Đilasova firma Emotion zaradila milione. Privodite kraju. Njegova firma dobila je tek pošto je gradnja završena. Firma Dragana Đilasa, Emotion Production, 2005. godine je dakle izgradila kuću i dobila 2000 kvadrata sa bazenom. Đilasova firma je mesečno uzimala, samo polako, da bi građani Srbije znali sa kakvim poštenjačinama mi ovde imamo posla. Dakle, mesečno je Dragan Đilas od Beograđana, od građana Srbije uzimao 40.000 evra, a napravio je, dakle, objekat od 2000 kvadrata. Tamo, sad kad odete u Pionirski grad, nalaze se pacovi, nalaze se špricevi. To je, dakle, delo gospodina koordinatora i njegovog šefa Dragana Đilasa. Nastavit ću dalje, gospodine Arsiću, pošto materijala ima poprilično. Sada u skladu sa članom 112. određujem pauzu. Sa radom nastavljamo u 15 sati.